Šok preokreti u eliti 8. Anđela ne zna gde bije zbog Gastoza. Anđela priznala da li je oprostila Nenadu Marinkoviću Gastozu. Anđela Đuričić je sinoć u emisiji Pretres nedelje dobila priliku da govori o svom odnosu sa Nenadom Marinkovićem Gastozom. Voditelja Milana Miloševića je zanimalo da li je Anđela popustila i da li će nastaviti svoj odnos sa njim. Anđela, da li si malo popustila? Da li misliš da je on taj koji treba da načini prvi korak? Upitao je Milan. Mislim da mi je to prava odluka, ali evo hladila sam se par dana. Okej, bilo je slatko, završilo se i to je to. Bilo mi je lepo i simpatično, ali nisam dozvolila sebi da se dublje emotivno upustim u taj odnos. Nemam ništa novo da kažem, ne fali mi, ali mi je čudno. Nemam trenutno potrebu za tim. On je taj koji treba da kaže izvini, rekla je Anđela. Rekla si da ti nije prišao, rekao je Milan. Milane, ja da sam zagrzla, mene niko od njega ne bi sklonio. Bio mi je simpatičan, drugačiji i zanimljiv. Prija mi i simpatičan je, mislim da me malo razočarao kada je uradio to u petak. Smatram da ćemo u nekom trenutku popričati sigurno, rekla je Anđela. Nakon Anđele, Nenad Marinković Gastoz je dobio reč, te istakao da smatra da ni u čemu nije pogrešio. Smatram da ništa nisam pogrešio. Tu je jedna samo kolateralna šteta. Dečko me je turirao, ja sam samo čekao da krene da me napada. Napao je seljački. Od tog dana sam shvatio da je ovaj lik Rajačić degen. Zamisli ti ko mene vređa na fizički izgled. I malo pre skakao da me spusti. Možeš noge da mi poližeš, a i ovu treću. Tu je i mene razočarala, jer je ispalo kao da sam joj pobio pola familije. Ja sam se tu lepo istrčao kao mladi majmun, jer posle onako lepog dana i lepe noći, devojka digne tako velike zidove. Sada da je podsjeti malo, kada smo pričali u tom smrdljivom vašeraju, koliko ti misliš da si Helga i da sve pamtiš? Ne pamtiš. Da si zapamtila naš razgovor o emocijama, razmišljala bi da me ne povrediš. Moj zadatak je bio da te nasmejem, a tvoj zadatak je bio da me povrediš. Glupo mi je da prolazimo jedno pored drugog. Ne znam tako da živim. Ne znam kako ću sa Terzom da jedem i pijem. Krivo mi je jer ga ne shvatam lošim momkom, rekao je Gastoz. Šta da se radi, tako je kako je, rekla je Anđela. Ovo je tumač. Ja ne vjerujem kako je devojka odreagovala i nisam znao da će limunada biti problem. Super, ona ne bi ništa promijenila. Nisam teo da je kupim limunadom. Ja sam takav, ja te stvari gledam drugačije. Meni je to lepo. Ona konstruiše priču da bih mogao da joj priđem. Ja nisam takav lik kakvi me smatra. Nismo prišli jedno drugom. Ja sam očekivao da će ona, a ona je očekivala da ću ja, rekao je Nenad. Ja kad pričam o nečemu, idem direktno ka tome. Smara tvoja priča koja nije realna, rekla je Anđela. Ona je pogrešila i posle ovog izlaganja me još više udaljila od sebe. Da, fali mi. Smara me cela ta priča, posle ovoga ću da budem mnogo laganiji. Nisam očekivao da će da ima krunu na glavi. Očekivao sam da će dati bar malo emocija, ali nije. Dodao je Nenad Marinković Gastoz. Sa druge strane, šokantne informacije. Ana Ćurčić još jednom obmanula naciju. Obelodanjena njena najmračnija tajna. Sad se opet viđa sa Zvezdanom. Učesnik Elite 7 otkrio je sve o pomirenju Ane i Zvezdana. Posebno interesantni komentari stigli su od gosta Marka Đedovića, koji je danas gostovao u emisiji Redakcija. On je izneo svoje mišljenje o pomirenju Zvezdana Slavnića i Ane Ćurčić, ističući nekoliko ključnih tačaka. Marko je skrenuo pažnju na činjenicu da Ana Ćurčić, nakon svega što je izjavila o Zvezdanu Slavniću, sada mirno stoji pored njega. Njegova argumentacija je bila jasna. Kako je moguće da osoba koja je javno govorila o lošem tretmanu sada izgleda pomireno i srećno sa tom istom osobom?
Ana je ispričala sve loše o Zvezdanu, a sada se mire. Ona gleda njega u oči, a pričala je da ju je vezivao za radijator. Ona je lupila šamar svim žrtvama nasilja, govorio je Marko. Sada se vidi da je cijela Anina priča bila fejk. Ona je pokušala da prebaci mnoge stvari na moj račun. Ona je mene tužila, a sada mi je dala idealnu priliku za kontratužbu, za sve što je ona kačila o meni. Žena koja ne okači sliku sa unučetom, nego sa njenim dželatom, govorio je Marko pa dodao. Nju je Aca Bulić čuvao od Zvezdana. On je nju štitio, a čovjek pao na njenu ranjivost. A sada što bi nema ni Ace ni Kačavende. Moram da kažem da je ovo za ćerku istina. Javile su mi njene grupe, koje su nju podržavale. Ljudi, pa takva je to osoba koja je namještala Milaninog bivšeg supruga. Ona sve radi zarad medija, a mene ne bi čudilo da je to dogovor, oprala je Zvezdana. Ona je tražila obezbeđenje da je štiti od Zvezdana, a sada se opet viđa s njim, dodao je Marko Đedović. Podsjetimo, večeras se u Eliti saznaje istina o Ani Zvezdanu. Ključni čovjek stiže u Šimanovce sa svežim informacijama. Marko Đedović spreman da raskrinka bivše zadrugare. Marko Đedović, bivši učesnik 7. sezone Realitija Elita, najavio je svoj dolazak u Šimanovce večeras putem storija na društvenoj mreži Instagram. Marka će u emisiji Izbacivanje ugostiti voditeljka Dušica Jakovljević, dok će Darko Tanasijević obavljati intervju sa aktuelnim učesnicima Elite 8. Vidimo se večeras u 23 sata na televiziji Pink sa Dušicom i Darkom Tanasijević. O svemu pričamo, kako kaže Milan Milošević, poručio je Marko Đedović. Jedna od tema u kojoj će Marko Đedović sigurno pričati je i nedavno pomirenje Ani Ćurčić i Zvezdana Slavnića. Naime, oni su se uslikali zajedno, a Đedović je ovo već javno osudio, te otkrio Slavnićevu tajnu. Pa ovo je finale u kojem je Ana Ćurčić zeznula samu sebe i o svemu onome što je ikad ispričala za Zvezdana. Gde se to sa nasilnicima i oni koji su vam život upropastili miri? U kojoj to zemlji šešira, blam? Ali da se uozbiljimo, folirantkinja koja je sve vrijeme kukala i folirala i lagala kako zine i glumila žrtvu, ne znam samo zbog čega. Meni Zvezda nije jasan, jer mi je, koliko pre neki dan u emisiji Pitam za druga, rekao da je Ana ološ, ali da im ne kvarim ljubav, staću ovde. Ovim putem joj i unuče čestitam, pošto da je u dobrim odnosima sa ćerkom, to bi trebalo da joj bude današnja slika na profilu, a ne ova. Fuj, odvratna mi je, slikaj unuče, pa stavi klošarko lažljiva, poručio je Marko Đedović.